Hadi hadi. Kvadratski kamen i Rajković. Vidi tata, pa to je gospodin Rajković. Šta mu je? Sad mu nije ništa, ubio si ga kao zec. Vidim, vidim. Evo ni bela, dahće. Jezik ispod vode zemlje. Jesi se umorio ti vazu? Jesam. Jesi? Šta te najviše boli? Boli me noga. Noga. A ti? Meni ni ne boli, ni ne ide. Šta ni ne boli, ni? Ne boli me ruka, ne ide, jedi. A nisi ti umoran, jel? Evo zove, neko sigurno sanje. Nemoj trčati, što trčiš? Kako ne može? Ja vam nas već ispadio. Još jedan uspon i to je to. Tati, kad ćemo mi peći? On ima gori još 6 metara. 5-3. Šta ćeš? Jesti. Jesti, nema ništa jesti dobro. Gore ćeš štapić i kobasce ove na ražnjić staviš. Ima ledene vode, čaje, limonade. Znači sve sto gulio i sad slobodno možeš pojeti. Dobro lazim. Ne mogu pojesti, tata. Dvije mi se zgunio, jesi, može, pojedi. Slobodno. Lijepo. Dobro, otim da smo mogli napisati salat, ili tako. Moram nešto naći u... Ma to samo da ti pokažem, ti ćeš jesti kobasicu, hajde. Tuda, lakši put ćemo. Jer ovdje smo išli, znaš kad smo išli prošli put. Samo što je ovdje gadan uspon. I strma je, strana.
sad morio? Ma jes. Ja sam se malo morio. Ovdje ne... Nije baš najtaži. Jesi morio? Jes. Jes. Žijedan? Krmo! Nisam ovoga. Što držim od... Ajmo. Gaz, gaz. Če bila? Eno, daj, krma. Šta, gladan si? Ma ja sam kao vuk. Pa moramo snimit taj uspon. Bar malo, no. Eno, snimaj zastav. A, mutno je zastav danas. Kako još? No, imaš puno, imaš 20 metara. Bravo. Eto još 10 metara i na vrhu se. Viš što je niz brce, vidi je dolazila. A to te nemoj tu si. Jete ga, osvojili ste. Svaka čast. Evo i Bela je osvojila.